Miki. Ajde, pitaj pa ćeš, ajde. Evo ovako, Drvence, ja bi te nešto zamolio ako postoji mogućnost za to. Ajde, gledaju drvo, što ovo ne gledaš? Brate, ne, bre, face, gledaju. Da li postoji mogućnost, eto, da ovaj, izađete u susret ne. Meni, Bori i Milanu? Šta? Ne, rekom da ne. Pa dobro, onda nešto pitam. Pa sad da ti kažem. Mislim nešto ko radio, da pitam, ali da. To je posle, ovo sad si ti zvezda večer. Znam, ali slušaj, sad sam planirao. Šta? Da pitan Drvo, postoji mogućnost da uradi samo jednu majicu, da piše radio Amnezija da pokloni sutra ognjenu jalu emisiju od mene, Milana i Bore. Može. To može. Eto, pa to sam teo, šta ste da vršili? Drvence, evo, ja sam teo da kažem, ako postoji mogućnost da se urade, mi bi voljeli da imamo ja, Miki, Milan i Bora po jednu majicu da nosimo u emisiji, i jednu da imamo da poklonimo ognjenu, mislim ja sutra kad odem kod ognjena u emisiju. To da tu budu naši likovi da piše radio Amnezija 91.3. To može. Eto, ja sam to teo da te zamolim, jer postoji mogućnost da se urade te četiri majice ovaj, za nas trojicu, M, jednu osmo, M sve, i jednu ognjenica. Da poklonim ja ognjenu sutra kad odem u emisiju, eto kao poklon od mene, Bore i Milana, u ime našeg radija i svega, da mu poklonim tu majicu sa našim likovima i da piše radio Amnezija. Ako stigne Drvo moći će. Čekaj da mi kaže Drvo. Pažljivo sam te saslušao i reći ću ti sljedeće. Večeras nije tema to. Dobro, Drvence, nego zašto je sutra ta emisija, zbog toga sam pitao. Pa konju nije teći da priča o tome, Drvo. Okej, dobro, ja sam samo teo da pitam. Eto,